I dobrodošli u još jedan klip. Ja sam Aki i danas igramo Counter Strike 1.6. I da, htio bi da vas zamolim da subscribe-ujete dva kanala, a to su Jutačevu, a Jutaču fali još samo malo do 50 subscribera i obavezno ga svi subscribe-ujte. I da on uglavnom snima gameplayeve i ponekad snima tutoriale u vezi kompjutera, a drugi kanal je Mali Električar. On snima samo tutoriale, ne za kompjuter, nego na primjer kako lemiti i tako to. I da, kao što sam rekao, danas igramo CS 1.6 i da, posle dugo vremena igramo CS 1.6. To je, mogu slobodno reći, jedan zaboravljeni serijal na kanalu. Ne, samo da gubim to. I da, izvinjavam se zato što baš dugo nije bilo klipova, ali od sada svaki drugi dan ili svaki treći ide klip, zato što po ko zna koji put ponavljam, ne stižem svaki dan da snimim klip, to je stižem ja svaki dan i snimam klip, ali ne stižem svaki dan da ga izbacim, zato što mi treba jedno 2 sata za edit, pa onda još jedno sat ili 2 za render, pa posle za upload. A i da, ne mogu ja po cijel dan baš da provodim samo za kompjuterom. I da, vrlo uskoro očekujte review mojih novih slušalica. I da, dobio sam i novu tastaturu, to je kupio sam je, ali neću raditi njen review, pošto je najobičnija tastatura. To, nije stigao da postavi bombu, ubio sam ga. Ne, terori su pobedili. Ali dobro, barem nisu postavili bombu. Nemam za bombu. I da, inače ako se pitate kako imaš kameru da snimiš review ovih slušalica, a ne snimaš facecam, zato što ja imam kameru i normalno da imam kameru, ali ja ne želim da snimam još facecam. Ne, ponestalo mi metkova. To. Inače, slobodno pišite dole u komentare šta više volite da snimam. Counter Strike 1.6 ili više volite da snimam Minecraft. Međutim, ja više volim da igram i snimam Counter Strike 1.6, a zato ne znam za vas. To. Samo vidim koju vam pušku imamo, koja mi nije potrebna. To. Uzeli smo kalaš i sada idemo da cepimo. Ona nisam stigao da ga ubijem. Mada dobro, 7 smo ih ubili. Pomislila sam da sam bacio pušku, ali nisam. Inače, napišite me dole u komentare da li želite da snimam setup tour. Sada ja mislim da imam za M4, imam naravno. To. Samo da vidim da li sam kupio max metkova, da. Inače, ako pitate na koji ako se pitate na koji su mi težini botovi, botovi su mi na težini normal, ja mislim da su na normal. I da, napišite dole u komentare da li želite da snimam neki klip sa nekim drugom ili tako nešto. Ne. Ne. Greška. Počet ćemo sada novu partiju, pošto sam slučajno kliknuo da mi se ugase botovi, ali nema veze. I da, ljudi, odigrat ćemo još 4 partije, ajdemo da kažemo 5, da bi se okružili na taj broj. I evo, sada kupujemo pištolj.
Znači igramo još 5 partija i da bude to. Ne, samo moram da pobjegne to. Nice. Sa svih strana su terori. Ej, gdje si pošao, dečko? Gdje si pošao? Ne, nisam stigao da kupijem. Nema veze. Znači, igramo još 4 partije. Inače, ako se pitate koje slušalice imam, ne znam tačno njihovo ime. Ali su baš dobre, baš im je kvalitetan zvuk, mikrofon je dosta bolji od prethodnih. Svrbi me nos. Ne mogu da držim ništa sada. Evo, sad me više ne svrbi. Dobro. Tu ubio sam ga. Ne znam koji je pušku on imao. Nepotrebno za mene. O, koliko ih je. Onda ako nisu svi oni koji su živi. Ja zaista ne znam. Ajde, sada naša armija kreće na njih. O! Znači, bukvalno mi je zabagovalo koliko njih bilo. Ja nikada nisam vidio onoliko botova na jednom mjestu. Ma ne ljudi na serveru, ali na jednom mjestu. Kako? Ja sam mislio da samo jedan ubio njih dvoje. I odigrat ćemo još 2 partije. Sada nemamo i dalje za M4 zato što za M4 ne mogu da prođe da sve kupim ispod 3800. Sad ću da im bacim bombaju. Ne. O, headshot! Ovo je iskreno bio ekstra headshot. I terori su nas pobedili 4 partije. Da. Ne! Nisam to tu pušku. Sada, pošto nemam pare za bolju, moram ću kupiti ovu. Erik. Inače, mislim da sam u prošloj partiji, to jest od kad smo refreshovali pa pre, mislim da sam tada bio dosta bolji. Ne znam zašto. To, nice. To bolja puška. I to mnogo bolja puška. Inače, ako niste znali koja je moja omiljena puška u Counter-Strike 1.6, to je M4. Po meni to je najbolja puška. Da vidimo da li ovdje neko ima. Postavili su bombu, ne. Hajmo deaktiviranje. Erik, to, ubio sam Erika. Sad ću ovog ovdje. Pa gdje ćeš ti na kalaš? Sa tom tvojom nekom baby puškom na kalaš. To. Na kalaš može samo MK. To jest M4. O! Kakvi headshotovi!
I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, obavezno ostavite like, share i sub i do sljedećeg viđenja. Poz!